Ministarstvo unutrašnjih poslova je zajedno sa Ministarstvom pravde inicijator zakona o sprečavanju nasilja na sportskim događajima. Hoće li donošenje novog zakona stvarno pomoći u borbi protiv huligana i da li je moguće da jedna država sa 40.000 policajaca nije u stanju da se obračuna sa par stotina ljudi koji terorišu građane Srbije? To je pitanje sistemske prirode i sa kojim su se suočavale sve zemlje na svetu. Ne bi se Engleska izborila sa huliganima da se nije desio Heysel. Možda mladi ljudi i ne znaju šta je to bilo na Heyselu kada je poginulo mnogo ljudi u finalu jednog evropskog kupa fudbala. Englezi su tada primenili oštre zakone, imali oštru sudsku praksu i došlo se do toga da bilo je mnogo protesta, bilo je mnogo problema u sprovođenju svih tih zakona i u narednih 10 godina jednostavno sad u Engleskoj možete mirno gledati fudbal na fudbalskoj utakmici. Nasilje se dešava uglavnom na ulicama. Znači, nemoguće je apsolutno iskoreniti nasilje na sportskim priredbama ili u gradovima gde se odvijaju sportske priredbe. Ali sada je neophodno stvoriti da postoji konsenzus u društvu, da nam je neophodna borba protiv huligana, da treba odvojiti navijače od huligana. Navijači, klubovi bez navijača nisu pravi klubovi. S druge strane, svi oni koji se bave kriminalom ili nasiljem treba da imaju jasne zakonske sankcije. To znači treba upodobiti zakonske tekstove sa onim tekstovima zakona koji postoje u zapadnoj Evropi i nama je i Michel Platini, predsednik UEFA, ponudio jednu ekspertsku pomoć UEFA, imajući u vidu da su oni učestvovali u mnogim zemljama upravo u takvim projektima. Zakonske rešenja treba da budu takva da omogućavaju brzu reakciju policije i tužilaštva i pravosudnih organa u rešavanju svih tih procesa, a naravno, posle nekoliko godina se naravno može očekivati da će stepen nasilja biti sve manje i manje. Ono što je sigurno država treba da reaguje odlučno i da u svemu tome treba da postoji konsenzus svih političkih faktora, javnosti, medija, da se ne desi da policija ili pravosudni organi budu izloženi različitim oblicima reakcija od strane javnosti kada dođe do takvih slučajeva, jer ako jedan policajac treba da razmišlja da li treba da primeni silu prema nekom huliganu, koji je ukoliko prekorači određenu silu, treba da razmišlja da li će sledeći put on ići u zatvor ili će njegova deca ostati na ulici, onda mi kao društvo s jedne strane imamo zalaganje da se ostvaruju ljudska prava, a s druge strane kada policija reaguje oštrije, onda se ospu paljbe i plotuni po policiji. To sve stvara jednu nezdravu atmosferu za rad policijskih službenika. Zato nadam se da je sada došlo vreme da postoji konsenzus u društvu da treba potpuno odvojiti navijače od huligana i onih koji se bave kriminalom. Neki vas optužuju da ste previše prisutni u medijima i da često svoju funkciju koristite za ličnu promociju. Pa znate kako ja samo radim svoj posao. Ja nisam tražio da budem ministar unutrašnjih poslova. Ako je neko mislio da ću ja taj posao, ako neko misli da ću ja taj posao da radim kao engleska kraljica, mislim da se vara. Za mene je ovo pitanje jednog novog početka partije čiji sam ja predsednik. Ja želim da se predstavim građanima Srbije po onome što znam da radim. I zato voleo bih da se svi predstavljaju po onome što rade. I ne treba niko nikoga da napada, treba da govori o onome što radi. Policija treba da bude, od policije se traže mnogi odgovori. Policija je samo po sebi zatvoren sistem. Ako smo nešto uspeli da promenimo u policiji, to je da smo otvorili prema medijima i prema javnosti. Svako koji traži da nešto zna od policije će dobiti odgovor. I naravno od mene kao ministra unutrašnjih poslova. I u skladu sa tim ja ću uvek biti tamo i tada kada je to potrebno u smislu funkcije koju obavljam. A apsolutno ne želim da mešam pitanja političkih partija, političkih odnosa i pitanje Ministarstva unutrašnjih poslova. Ovde unutar policije apsolutno je nebitno ko je čiji član i da li uopšte neko ne čiji član,
a samo je bitno da li neko radi u interesu građana, odnosno da li se bori protiv, da neko koristi, mislim da je to retkost da neko koristi policiju i neke razne druge represivne organe koji su uglavnom mera nepopularnih poteza, nepopularnih za neku svoju ličnu promociju. Ja se na te priče ne osvrćem, ja jednostavno radim svoj posao. Šta biste poručili pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova za Novu godinu? Pa želim im naravno srećne božićne praznike, Novu godinu. Želim im da što više budu sa svojom porodicom, da ih njihove porodice uvek dočekaju živi i zdrave kad se vrate sa posla, da imaju što manje potrebe da izlažu svoj život riziku kada je reč o borbi protiv kriminala i korupcije, ne zato što će manje da rade, nego zato što će takvih prilika biti manje, odnosno zato što ćemo smanjiti nivo kriminala i korupcije u Srbiji. I naravno da se svi zajedno izborimo da policija bude, da posao policajca bude životni san mnogih dečaka i devojčica u Srbiji, a mislim da smo na dobrom putu da povratimo veliki ugled srpske policije.